Poštovani gledalci, čast mi je predstaviti po drugi put gospodina Darka Markova, koji je sa svojom knjigom od prilike pre dve godine potresao ceo grad, znači knjiga se zove Sumrak u Bečkom haustoru. Naši verni gledalci će se setiti da smo sa njim pravili reportažu od pre dve godine, od prilike pre dve godine, kad je i izašla ova knjiga. Darko, ponovo si u gostima, hvala što si došao i... Da ne pričamo puno, reci nam nešto o svojoj knjizi i postoji jedna tajna koja je proizašla iz ove knjige. Najbolje da sve ti sam ispričaš. Hvala vama što ste me pozvali. Pa evo, kao što smo onda, ako se gledalci sećaju, u toj reportaži tada obećali da se planira i scenska izvedba knjige, ja sam to eto sa malim zakašnjenjem uspeo i da sprovedem u delo. Što će reći, Sumrak u Bečkom haustoru je dobio jednu pozorišnu monodramsku izvedbu i premijera toga je bila 23. juna, o čemu su naravno pisali i mediji, čulo se. Međutim, na veliko interesovanje, što je, opet kažem, mene iznenadilo, došli smo u situaciju da eto ovu celu priču repriziramo i da Sumrak u Bečkom haustoru imamo po drugi put priliku da vidimo 6. oktobra u drugom bicirku u teatru Naren Schloss, to je stadion centar. Da ga vidimo po drugi put u scenskoj izvedbi. Pa tako, eto, koristim ovu priliku da pozovem sve prijatelje, one koji su se družili sve ovo vreme sa knjigom, oni koji su videli ili one koji bi ponovo želeli da vide, da kažem da imamo priliku da Sumrak u Bečkom haustoru vidimo i konačno i na sceni. Ja ću te zamoliti da nam pročitaš možda tebi najinteresantniji pasus iz ove knjige, kako bi malo zagolicali naše gledalce, a prikazat ćemo im i jedan deo premijere koja se održala otprilike pre 3-4 meseca, je li tako? Pre dva meseca. Ništa, Darko, ajde pronađi nam jedan delić. Evo, uzet ćemo ono što se samo otvorilo, da ne bi tražili... Evo šta kaže Radiša kod advokata. Ništa, ja idem onda sutra da razgovaram, a ti dođi popodne, pa idemo da potpišeš. Ajde, Radiša, uđi. Vidiš, bre, šta se radi zbog ovakvi. Banka ima svima da ukine kredite, a sve preko moje glave. Radiša, ljubite, brat, bio sam u banku za tebe. Čeka se samo da onaj menadžer potpiše. Mnogo je zajeban. Razgovarao sam s njime, pili smo kafu i tako to. Kaže on, sve će ti sredi. Samo da doneseš potvrdu da ti produžili vizu. Pa stiglo mi, bre, pismo od njih. A ova moja nije podigla, pa ne znam šta će da bude. Ništa, čim dobiješ, pošalji mi po faks, a ja ću da izovem odma. Pa ne može pre? Ne može, ljubite, brat. E, majku mu. Ništa, bre, će da uredimo sve. I za tebe ona normalna provizija. Samo ne mora, samo da uzmeš osiguranje. Pa mora i to. Mora, brate, ali sve za 5%. Mi nećemo naplatiti nikakvu proviziju ako se pojavite 6. oktobra u stadion centrumu. Sve ostale informacije dobit ćete na našoj lajsnici. Vidimo se naravno na predstavi Sumrak u Bečkom haustoru. Tebi, Darko, hvala što si bio gost i vidimo se naravno 6. oktobra. Hvala i vama, pozdrav svima i kažem, drago mi je da ste bili tada... Kada knjiga izašla, evo sad imam priliku da ponovo otvorimo celu priču, ali scenski. Hvala puno. Veliki pozdrav od Darka i Pište. Vičem, bre, lupam! Mašina iskočila, podvio se onaj linoleum, otvaram, bre, vrata, ali ti čuješ, bre, ženo, da sam došao. Ona pušta, bre, ono, pa vidim, pa moraš, kaže, non stop. Trčim, pa di je rekao ključ od WC, okrećem se opet. Koliko sam stigao? Turčin već zauzao. Pa ljudi, ali svaki put znam šta je večer.